Tajirović koju ne podržavamo ovdje, samo da znate. Ljudi, ja bi vam sad nešto rekao, ali neću ništa reći, evo. Pa rekao si to već. Jel jesam? Mislim da jesam. Nisam rekao. Misli da nije? Ja mislim da nisam. Nju, ko spomene ne dobije ban. Eto igrica, bravo Ilija. Vidiš da jesi, vidiš da jesi. A jesam, rekao sam, blokirala me na Instagram, ono, ne znam zašto. Nisam joj se nikad u životu javio, majke mi. Ali mi si joj jesi, pa zato... sam se bio zahvalio za onaj video. A nisam rekao, koji ste vi papci, je? Aaaa! Nisam da jesu. Koji ste vi šabar?